Ono mogu da pohvalim našu lokalnu samoupravu jer akcija Dan bez automobila se kontinuirano sprovodi već par godina. Moram da kažem da zahvaljujući takvom jednom pristupu jednoj takvoj oblasti bezbednosti dece u saobraćaju koja se manifestuje i danas ovde u ulici Srpskih Vladara, koliko toliko pokušavamo da zadržimo trend rada sa decom na polju ove oblasti bezbednosti dece u saobraćaju, pogotovo imajući u vidu da saobraćajni centar više ne radi, što je prava šteta ne samo za decu osnovnoškolskog uzrasta, nego za sveukupnu bezbednost svih učesnika u saobraćaju u gradu. I jednim ovakvim prigodnim manifestacijama trudimo se da pobudimo pažnju javnosti, znači da ne samo što tiče bezbednosti dece u saobraćaju, nego uopšte sveukupne bezbednosti u gradu. Svi vidimo koliki je broj učesnika u saobraćaju, koliki je broj automobila, pešaka, biciklista, da se on frapantno povećava, da mi odrasli nismo bezbedni uopšte više u saobraćaju, kamoli deca osnovnoškolskog uzrasta. Tako da je ova jedna akcija, jedan prigodan način da se skrene pažnja svih nas, da i dalje treba ulagati u ovu oblast, da niko više nije siguran na našim ulicama, da niko nije bezbedan i da se nadamo da zahvaljujući ovakvim i sličnim manifestacijama možda ćemo uspjeti nekako da probudimo pažnju nadležnih i da saobraćajni centar opet počne sa radom.